ti imaš sestru? I to kakvu? Imaš ti veći curu. Imaš veći curu, ne smiješ šarat. Nemam ja curu. A šta nije ti cura to? Ko ti je cura? Nego šta ti je? Ko ti je navodna cura? Jebaljka. Ovo je mala. Ovo je malenica, da, bila je još jedna tu negdje. Ja mislim da je to ta mala odavde. A nije? Pala je. Evo još neka. U dubini ima nešto tu. Ma ispala je dole. Nije, ima tu nešto u Pa dubini. pala je. A vidiš ima da je. ima nešto, jebo ga Ali ti. pala je. A jebe mu mater. Kako je to trulo i izbušeno zapravo. Da, tu su njak izrovarili, sve da mogu živit. Majko njena. Doj, dam ovo da vidim šta će se događati. Evo ti puši, uzmi si dim. Hoće neko dirnit njih. Igor. Pa ne može ti niš, bi samo izgledali ružno. Pa da, onak šta neće ti progrist kožu. Daj mu pucnit jednu. I onak će krepati, čini mi se. Evo ova se malo pecka. Ne mogu ju, kuš toliko je napeta i mekana da ne mogu ju. Nemoj, ne tako!